Слава за фотографима, имате приятелски одис. И увек се тогаш позовете на своја рођена и на своја славља. Дали то може тајна што вас воли većina фотографа? Teško naći. Dobro, ne znam, ja imam sa mnogim ljudima iz ovog sveta show biznisa korektan odnos, što je potpuno prirodno. Ja nisam ovaj osoba koja je sklona svađama, incidentima, nisam agresivna u nastupu i valjda to ljudi poštuju i cene. A drugo, možemo i da napravimo, na primjer, koliko puta su oni bili gosti na mojim žurkama. Jednostavno, ja kažem, molim vas, ispoštujte neke moje goste koji jednostavno ne žele da se eksponiraju na taj način. I oni su uvek to ispoštovali. Ali isto tako, ne možemo oko svega da se dogovorimo. Opet sam ja za njih ekskluziva, čak i to razumem. Ali ja njima to opravim. Ali postoje neke stvari gde je stvarno, kada se pretera, ovaj, ne bude mi prijatno i znam ja da se naljubim na njih. Bliži se 14. juna, da li ste razmišljali kako ćete proslaviti 18. rođendan? Pa da je 18. verovatno bi bila vrlo moškovita, ali pošto nije 18. 37. je, ovaj, ali ja se i dalje osjećam sjajno i hodijem 20. Tako da ja nemam problem s godinom. Da li ste već počeli da pravite planove za rođendan? Ne, uopšte nema ni scenarija, ni planova, ni bilo čega. Dolazi moja standardna ekipa na sve moje žurke, uopšte ne su moja slave koja ja prirađam u svojoj kući. Svi su uhodani, dobra svirka, jelo, piće, druženje, do kasnijih jutarnjih sati. Sad sam ja se planova interesuje kada će nove pesme. Znamo da su već počele neke pesme sa komponima i najavljivanje spot sa Vladom. Da, ovaj, na bile varijante. Da li da uradimo na neku staru pesmu koja nije ekranizovana ili da sačekamo novu i pošto su učili za novu pesmu. Jer moja publika apsolutno željna novih pesama, novih melodija. I tako da smo ostavili to za novi album i za realizaciju ustavlja. Možete da nam otkrijete samo neki stik, neke nove pesme? Ne mogu. Zato što se još uvek krčkaju u radionici, naravno, Marine Čuče. Koliko vi učestvujete u pisanju teksta? Da li ste... Ma, ja ne učestvujem u pisanju teksta, ali u svakom slučaju Marina je divan saradnik i apsolutno nije sujetna. I ona želi da podeli mišljenje sa svojim ostalim, naravno, sa ostalim saradnicima koji rade na projektu. Tako da, ako mislimo da može bolje i ako ona misli da nam par ideja šta je bolje, onda usvojamo zajednički, apsolutno. Ali naravno, ona ima presudnu reč kad je to u pitanju, jer ona najbolje zna u svakom.